Vlada Vujasinović je simbol posvećenosti novinarskoj profesiji, požrtvovanja i hrabrosti i obaveze profesionalnih i nezavisnih novinara u Srbiji da smerno čuvaju uspomenu na koleginicu koja je položila život za sve nas u borbi za istinu i slobodu. Tada Vujasinović je dirnula tamo gde je malo novinara u to doba diralo, a to je ta duboka povezanost države sa kriminalom i naravno sa ratnim zločinima. I sve navodi na to, te pretnje koje su upućivane i sve ono što je doživljavala pre nego što je usmrćena, govore da je postojala namera da se prvo zastraši, a na kraju i da se likvidira. Ne znam kako to da vam objasnim, jednostavno se ne plašim.